Još te lipovi cvrci pivaju. Puno će toga ova korona promijeniti. Kažu da se ljudi sad više vraćaju prirodi, a daj Bože da tako i ostane. Ajme šta je lipo, vidi ovo dvoje zaljubljenih. Joj, u ljubavi će toga bit puno drugačije nakon ove korone, daj Bože da završi više. Nekad bračni partneri ili ljubavni nisu bili više skupa nego u ovoj koroni. Sjetite se samo one samoizolacije. Muž odjedan put cijeli dan u kući za petama. Ne moš ga se nikako riši. Ti u kužinu, on u kužinu. Ti ispred WC-a, on ispred WC-a. Uvijek nešto čačka, jede, daljinske mu je u ruci. Iako vam je slučajno muž bija više u zahodu nego inače, budite sigurni da to nije zbog probavnih problema, nego je priča sa ljubavnicom. Što se mene tiče, moga ju je slobodno meni dat na telefon da se ja lipo s tom ženom ispričam, dogovorim da ga malo uzme, a ja da se odmorim. Ha, bome nije iša kod nje za vrijeme samoizolacije, normalno. Ljubavnici pripada radost, a ženi žalost. Zažalit ćemo mi još za njima, ja vam kažem. A šta vam misli kad izađe van kada ja nema svojih 5 minuta? Ha, malo internet, malo striptizje. Kažu se kad se djevojka uda, da ona pažnju mnogih muškaraca zamijeni za nepažnju jednoga. E, pa ja sam imala pažnju mnogih. A ljudi moji, da vam pravo kažem, čisto mi fali ta žena. Ma sreća da imam prije, pa se s njima mogu lipo pinku izlajat, ono. To mi je ka neki ispušni ventil da pobigne na 5 minuti iz kuće. Ma ni njima bidnima nije lako. Vidi naš čoviče, parimo seks i grad. Jel da? I one tamo olajavaju one bidne muške stalno. Seks i grad. Meni više parimo seks i jad. A znam, za vrijeme ove korone, znam da ni vama nije lako. Braće, uvukli se u kuću, zalipili se za nas kad taksene marke, ne možeš ih se riješit. I onako vam brakovi više nisu ono što su bili. A, žene moje drage. Dobro je rekla ona Erika, kako ono prezime? Jung. Jung. Rekla je da paralelno kako je ženska sposobnost rasla, tako je muška padala. Mi smo danas žene moje prejake za te muške. A šta ćeš kad smo mi žene mazohisti? Ne možemo živjeti bez njih. E. I ako nađemo i riješimo se jednog, onda tražimo drugog. E. Prosto ne možemo živjeti, a da nas neko ne maltretira. Ma jel, ja bome mogu. Uostalom, lakše mi je naći novoga muža nego te pistala. Dobro je rekla ona Edith. Ona je rekla, znaš koliko ih ima okolo? Koliko god hoćeš? Pa misliš, šta će ti ikaka? Vidi mene, ja sam sama, pa šta mi fali? Ako čovjeku pofali seksa, kod je to problem danas riješiti. Znaš, ona glumica što se udavala 8 puta, Elizabeth... Taylor, 8 puta, ajme, meni da je to bilo u Splitu, rekli bi mi da paš traca. Nego šta nego bi ti rekli? Znaš što njoj rekla, prijateljica, jedan put? Pa zna li ova Elizabeth da se može poseksat bez da se uda? Kažu se da žena voli muža onoliko koliko ga može trpiti. Dosta je reći da za vrijeme ljubavi, dok vode ljubav, 90% žena drži oči zatvorene. Jel vam to šta govori? Majke, meni ne govori ništa. Meni sve jedno su li oči otvorene ili zatvorene. A ja nekako zatvorim oči pa sanjam princa dok mazim tovara. I ja sam mislila da sam se udala za princa. I onda, šta sad, sad ti stalno kuvam, perem, čistim, i onda kad sam se potužila da sam kape peljuga, znaš šta mi je rekla? Šta? A šta se buniš? Ja sam svoje obećanje izvršila jer sam ti rekla da će živi kao bajka. Ja imam dobar brak. Ja u Splitu, na Braču, funkcioniram odlično. Je. Kažu da je za dobar brak bi trebalo ovako, da žena živi u jednoj kući, muž u drugoj kući, a svako dite u svojoj kući. A ko će dati toliko kuća? Niko, zato nam jesu ovakvi brakovi kakvi jesu. A nije to baš tako. Evo, Angelina Jolie i Brad Pitt su imali veliku kuću, pa im se opet brak nije održao. A na vrijeme se nisu rastavili da ona ima svoju kuću, on svoju kuću, i svako dite neka ima po svoju kuću. Eto. Meni je na muži, na
onako ne treba. Sad ćemo imati puno kuću, kućni ljubimaca. Ujutro imam onoga pasa koji reži, imam papigu koja cijeli dan nešto zvoca i imam mačka, navečer izađe. Ko zna kad će se vratiti. čekaj. Evo, zvoni mi mobitel, samo tren. Halo, ej, ti si. A? U 9 večera ćeš me skupiti, a? Idemo na večeru, a? Ajde, hvala, vidimo se. Ajde, žene, bog, moram i se spremiti, ovaj moj dolazi po mene. Ajme, meni, evo ga ovi moj. Halo, nisi večera, ćevape. Aj, dobro, ajme, meni mora van ić, oni moji hoće ćevape, zatvorit će mi. Aj, bog, cure, bog, vidimo. Aj, tebi, šta ste, ja, moram se, evo, surama sam. Pa sve ti u frižideru spremila sam, uzmi sam. Ne možeš sam pogrijat, dobro, okej, okay. Aj, doć, aj. Mora nić. A di odoše ove? A govore da i muževi nisu dobri.